Da li se sećaš kako izgledao taj dan kada su ti prišli da te pitaju da li bi htela da učestvuješ u filmu, da nam možda malo opišeš kako je sve krenulo? Kako smo se upoznali to? Ja bi ono skadarili, prodavao ruže i tu moja sestra isto. I mi ovo šetamo, igramo se i ja vidim neku Anu. Ja je vidim kroz prozor ovako i ja je mašem i poslajem je poljubac. I ona mi rekla da je sačekam. Ja sam sačekao i ona me pitala, znaš li da pevaš? Ja sam rekao, znam naravno. I ona me pitala, znaš Nedelju od Džeja? Ja rekao, znam. I ja je otpevao i ona rekla, ipak smo našli malog Džeja. A ja ništa nisam znao o tom filmu. Jel ti je Džej, da kažem, možda i jedna od muzičkih uzora, eto, očigledno voliš da pevaš, sigurno si slušao njegovu muziku? Slušao sam. Uvek kad idem u skadarlju, kad me pitaju ljudi koju ćeš pesmu da naručiš, ja Sunce ljubavi i ne ti. Ti tamo i uveče budeš, celo veče prodaješ ruže po kafanama? Pa nije ono celo veče. I uvek bude sestra posle toga? Da. Je li ti teško to da radiš? Pa nije bolje to da radim nego da kradem. Pa dobro, da, normalno. I koliko, jel stigneš sve ruže da prodaš? Pa više ja ne prodajem ruže. Sad prodaje moj drug. On isto od malena, ono. Mama mu umrela, ostavila mu brata od malena. Kako su tvoji roditelji reagovali kada su čuli da ćeš biti u filmu? Ali ne, svaka ti čast, kako si dobio ulogu. Ja sam čuo da se Zlatni, ovaj je, neki Zlatni, što je morao onda glumiti Džeja. I oni su birali mene. Jel to znači da sad više nećeš prodavati ruže, da ćeš ipak da budiš glumac? Ne, i glumac i pevač. Šta, jel si možda već nešto stigao da kupiš sestri, mami, tati? Naravno. Šta je to prvo što si pomislio kada si znao da ćeš da zaradiš malo više para? Sad mogu da ih obradujem neče. Pa, ja sam to da skupljamo pare, ono, i da kupimo kuću. Jel misliš da će to sad moći da se desi? Pa, moći će negde. Znači, sada maštaš o tome da budeš i glumac i pevač? Naravno. Evo, pošto su se svi gnjavili da pevaš Nedelju, ja bi ti pitala da li hoćeš možda neku veseliju Džejevu pesmu da pevaš. Sigurno da znaš više njih. Može Sunce ljubav. Može. Ču. Ajde, slobod. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe. Jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Treza shvatih isprve, da sve suzem tebe. To je sramota. Ne brini ništa. Šta te najviše, da kažem, inspirisalo u Džejevom životu? Svi znamo da je on isto imao, da kažemo, težak život. Meni je bilo žao kako ga isterali s kuće i to, što je bio u domu. To mi najviše bilo žao. I što ga tukli na obstavu. Kako je tebi sad u školi i prosto na ulici, kako to izgleda u tvom detinjstvu? Negde smo kroz film videli kako je Džej provodio vreme kad je bio mali, kako se igrao. Ja sam na ulici. Ne, nego prosto kako provodiš vreme kad si napolju, to sam mislila. Dok se igraš, imaš veliko društvo. Odlično, idem, zezamo se, igramo fudbal. Ne znaju drugari da si bio u filmu? Znaju. Kako su oni reagovali? Rekli su, bit će Alena nešto od tebi, verujem. Znači, svi su bili srećni, jel si možda osjetio da je neko bio malo ljubomoran?
Ne, nema šta da budu ljubomorni. Oni su srećni što je jaglo. A učiteljica šta ti je rekla? Ja kad sam pevao učiteljicu i učitelju, oni poludeli. A da li se svakako planiraš da nastaviš da se sa školom i da to lepo sve završiš? Pa škola nemaš ništa. Ja moram školu. Škola meni najbitnija. Rekli su nam da nisi valjda i znao ni da čitaš ni da pišeš. Da te... Ja znam da pišem i da čitam, nego novinari malo. A, znači to nije bila istina. A Ivan ti je pomagao na snimanju, je li tako? Da. Šta si sve naučio od njega? Nemanja Čeranić i brat. Šta si naučio od njega, od Ivana konkretno? Eto, pošto je on jedan glumac, on je inače i profesor glumac. Sve sam naučio. Koja ti je najlepša uspomena sada na film sa snimanja konkretno? Šta ti je bilo najzanimljivije? Najzanimljivije mi bilo kad sam bio na dom. Dom. Ono, zezali smo se po učionici to. Plakao možda, za nema scenu. Da, kad sam držao jagne i ono kao hodam, oni su mi stavili ono, nešto da me peče i ono same suze mi to. Sad sam baš i htjela da te pitam da li je bilo teško da se rasplačeš, ali bio je neki trik. Ali to peče, ono, ja ovako nisam mogao da pogledam kako suze mi otišle. Hvala ti puno i želim ti puno sreće i u glumačkoj karijeri i u pevačkoj, da budeš novi DJ i želim ti puno sreće i u školi. Hvala.